Dobrodošli na kanal Bakinev Anglese. Danas vam spremam hleb sa raženim i speltinim brašnom bez kvasca. U vanglicu sam stavila 250 g raženog i 250 g speltinog brašna. Dodajem zatim jedan prašak za pecivo, jednu kašičicu soli, 500 ml mlake vode, 2 do 3 kašike ulja i dodajem otprilike 2 do 3 kašike raznog semenja. Ja ovde imam kombinaciju susama, golice, lana i suncokreta. I sada ću to lepo sve da promešam. Dodaću još malo brašna, zato što mi je smesa prilično retka, da bi mogla da oblikujem hleb. Pripremite naravno pleh sa papirom za pečenje. I sada ćemo ovu smesu da stavimo na pleh. Samo da je još malkice izradim. Evo ga. Uzimam pleh. I sada stavljam ovo testo. Ovako. Sad ću ruke malo da pokvasim da bih mogla da oblikujem hleb. Oblik hleba naravno sami odredite. Ja ću da ga napravim kao jednu veknicu. I uzet ću još malo semenja koje sam pripremila i stavit ću preko hleba. Ovo će biti jedan fini, zdrav hlebić. Ovaj puta bi bilo dobro da obrišete ruke, da bi semenke malo utisnuli u ovo testo. Ne morate odmah da uključujete revnu. Hleb treba da odstoji neki pola sata da bi krenuo malo da raste. Jeste da u sebi nema kvasac, ali ima prašak za pecivo. Znači, ostavljam hleb sa strane i nakon jedno 15 minuta uključite revnu da se zagreje na 200 stepeni i onda pečete nekih 40 minuta na otprilike između 180 i 200 stepeni, zavisno od toga kakva vam je revna. Hleb je gotov. Pogledajte kako izgleda. Savršen. Samo još malo da se ohladi i odmah možete da počnete da ga jedete. Pa probajte. Videli ste, vrlo je jednostavan, nema kvasca, brzo se pravi i šta ćete više.